Uveliko smo u berbi mladog krompira i naravno kada oberemo krompir, odnosno izvadimo krompir sa jedne gredice, potrebno je tu gredicu odmah iskoristiti za novu setvu ili presadnju. Zato je to bilo najčešće pitanje na konsultacijama uživo koje su se održale prošlog utorka. Šta da sejem ili sadim nakon krompira? U ovoj epizodi ću vam dati čak 6 ideja ili kombinacija koje možete da postavite u svojoj bašti i to na osnovu onih kombinacija koje možete da vidite. Dakle, vidjet ćete kako one izgledaju jer se nalaze u mojoj bašti. To je ujedno i prilika za sve vas koji još uvek niste postavili baštu, a želite da postavite baštu u junu, da te kombinacije iskoristite i primenite u svojoj bašti. Nakon što izvadimo krompir, ta gredica ide dalje u jesenju zonu. Ali sada je još uvek rano da postavljamo jesenji brzi uzgoj ili rotkvalent. Mi smo usred juna i hajde da vidimo šta možete da posadite u junu, da iskoristite tu gredicu. Zapravo ono što je dobra prezentacija u ovoj epizodi jeste što ćete te kombinacije videti na licu mesta, odnosno vidjet ćete kako one izgledaju kada se postave. Izabrala sam za vas 6 ideja. Dakle, nisu sve kombinacije i neću vam raditi analize, već ću vam pokazati onako ručno urađene skice kako da pozicionirate te biljke kod setve ili sadnje, a onda ćete sve to da vidite i na licu mesta u bašti. Ovo je prva kombinacija i skica za nju. Visoka boranija, niska boranija, mrkva, mladi luk, dakle trebaju vam lučice. Ja sam dala savjet više puta da ih stavite u frižider i grašak. A sada ću odgovoriti na pitanja koje ćete postaviti, odnosno koje će se vama postaviti vezano za ovu kombinaciju. Koje je boranije? Visoka boranija bilo koja, ja sam posejala ljubičastu. Može da bude niska boranija bilo koja, recimo žuta ili zelena olovka ili može čak i čudo Pijemonta. Zapravo sada sve boranije dolaze u obzir zato što još uvek nismo na jesenjoj zoni kada imamo kraći rok. Mi smo usred juna, znači imamo duži rok da te boranije stignu za presadnju. Sledeće pitanje jeste koji grašak mali provansalac, on će najbolje da se pokaže sada kada su visoke temperature. Ono što vam je ovde važno, još pre nego što vidite kako ta gredica izgleda, ja sam je ranije postavila, dakle ovde imamo luk koji se vadi naravno i mrkva koja je već za berbu, ali meni je bitno da vidite kako vizualno izgleda ta kombinacija. Zalivanje gnezda pre setve, to sam dala u prethodnoj epizodi kao savjet koje zapravo greške radite pa ne dobijate na kraju dobre rezultate. Jako je bitno da se ta gnezda pre ubacivanja semena zaliju, rashlade jer govorimo o visokim temperaturama, usred smo toplotnog talasa i kada je u pitanju mrkva, bilo koja sorta mrkve još uvek, treba da koristimo lepote juna, pa može bilo koja sorta, ali kada napravite gnezdo, zalijte ga, stavite toalet papir i posle toga preko tog toalet papira pospete seme i preko toga centimetar suve mešavine i zalijete. Zašto? Zato što seme moramo da zalivamo svaki dan, zato što je jako toplo, da se ne spali to seme u tom vrelom gnezdu, a toalet papir će sprečiti da nam seme ode duboko. Hajde sada da vidite kako ona izgleda na terenu. Ovo je ta kombinacija na licu mesta. Dakle, grašak, ja ga već berem, vidite gde je pozicija graška uz sam rub ovde. Ovde imam neke kupusarice, ali to možete da ignorišete, to je višak i nije deo kombinacije. Zatim luk za mladu berbu, moj luk je već za vađenje. Mrkva koja je u gnezdima, gnezda razmak 20 cm, niska boranija, ovde je zelena olovka, razmak među gnezdima 30 cm po 6 zrna i visoka boranija po 6 zrna, razmak 30 cm i odmah stavite i pritke za visoku boraniju, evo kod mene se već penje. A što se tiče sideratog cveća, nije neophodno da ga stavite, ali možete kompletno sideratno cveće još uvek da radite iz semena. Evo skica za drugu kombinaciju, krastavac, tikvice i salata, idealna kombinacija nakon krompira. Odlična kombinacija, preporučujem je, vidjet ćete kako to izgleda na licu mesta, zato i imam pokazne modele u bašti da vas na neki način privuče, da vidite kako to onako dekorativno lepo izgleda, a zaista će dati i pun rod. Vaša česta pitanja vezano za ovu kombinaciju, da li je sve direktna setva? Da, sve je direktna setva. Salata ide u direktnoj setvi, ali imate i sadnice iz majskog rasadnika koje već sad stižu za presadnju. Dakle, ako imate sadnice idu na 25 cm, ako nemate sadnice možete direktno da sejete seme. Za vas koji prvi put postavljate baštu, na 25 cm ćete praditi gnezda, po 10 semena stavite unutra, imat ćete
puno salate, da raspoređujete svuda po bašti, ali u principu primarno možete da je berete iz samog gnezda i dok je mala. Zatim sve se zaliva pre same setve. Koja sorta krastavca? Jun je mesec, sve sorte mogu da se seju. Koja je sorta tikvica? Sve sorte mogu da se seju, a tikvice na metar, 80 cm do metar, 2 semena, 1 biljka ostaje. Krastavci na 30 cm, 2 biljke mogu ostati, po 2 semena se stavljaju. Ja sam ostavila samo 1 biljku, zbog urezivanja želim to da pratim. I sideratno cveće, evo gredica iza mene koje imam, sve to možete da radite u direktnoj setvi. Hajde da koristimo benefit juna. To je taj perma model, on je dug 2,5 metra i evo sada ćete videti na licu mesta kako izgleda. Dakle, to je sideratno cveće, amarant je sa ove strane. Zatim salate, one su iz presade, tikvice, vidite kako one ovde dobro rastu. Ovde imam sideratno cveće kadifice, takođe suncokret je sa ove strane i evo na mreži, tu se pentra krastavac. Odlično se koristi prostor za jake plodonosne biljke, bilo koja sorta tikvica dolazi u obzir. Kombinacija 3, paradajz. Ovo je po ćoškovima paradajz. Umesto paradajza može da se postavi visoka boranija. Znači paradajz je u slučaju ako imate presadu i unutra su krastavci. Krastavce uzgajamo u puzajućoj formi. Naravno, tu sam ubacila sideratno cveće, to ćete vidjeti na licu mesta. Dakle, ako imate paradajz, ubacit ćete na ćoškove paradajz. Ako ne, ubacit ćete po 6 semena visoke boranije i stavite pritku. To je ova kombinacija iza mene. I evo, kao što vidite, imam nosače za paradajz. Kada su u pitanju krastavci, bilo koja sorta krastavaca, ovo je puzajuća forma. Dakle, mi uzgajamo krastavce tako što ih pustimo da rastu jednako kao tikve. To se pokazalo jako dobro u prošloj sezoni. Imala sam nekoliko takvih modela sa puzajućom formom krastavaca. Svima preporučujem da tako nešto probate. Naravno, za to je potrebna veća bašta, ali i nije. Potrebno je prosto da ostavite jedan perma model za krastavce. Oko njih nema puno posla kada su u puzajućoj formi, a zaista je nekako i obilna berba. Uglavnom, sideratno cveće možete da postavite i semena, krastavce radite u direktnoj setvi. Malo pre sam dala savet kako se seju krastavci. Upravo je to ta kombinacija, vidite kako to izgleda. U sredini sam na nekih 60 cm radila gnezda, ubacivala po 2 semena krastavca, ostavala sam po 1 biljku da bih mogla lakše da pratim urezivanje biljaka. Paradajzi su po ćoškovima. Sa ove strane nemam sideratno cveće, bilo je posađeno, ali je propalo. A sa ove strane imam ciniju i neven i to možete da uradite iz semena, a ispred su ubačene salate. Dakle, vi možete da iskoristite ovu kombinaciju tako što svuda po ivicama stavite sadnice salate, recimo sada iz majskog rasadnika, uokvirite čitavu gredicu salatama, jer dok krastavac krene da se loza, vi ćete ubrati salatu. Evo, vi možete da vidite ovaj prazan prostor, svuda su po ivicama bile salate. Četvrta ideja nije kombinacija, samo je ideja, u pitanju je sadnja tikava. Prošle godine imala sam odlične rezultate kod kasnije sadnje tikava i to upravo iza krompira. Potrebno je da se dohrani perma model jer krompir je prva kategorija i tikva je prva kategorija plodoreda. Generalno za sve ovo što sam do sada nabrojala potrebno je dohraniti perma model. Recimo kad izvadite krompir, ostaje jako dobar kompost iza njega, ali je potrebno dodati malo stajnjaka i preko još 10 cm sena, jer ipak ovaj perma model treba da traje čitavu sezonu. Vrlo često ovi perma modeli ulazi u zimsku zonu. Tikve stignu za berbu, bez obzira što recimo u mnogim baštama su tikve uveliko posađene ili se tamo negde već od 20. aprila direktno seju, presađuju u maju, govorimo o kontinentu. Kao što sam rekla, imam jako pozitivno iskustvo sa kasnijom setvom tikava, jer tikve vole ove visoke temperature. To su kulture koje zaista vole da ih onako neki način tuče sunce po čitav dan i sigurno dospe za berbu. One imaju vremena, naročito ako hoćete Hokkaido tikve ili muskatne tikve, one imaju vremena da stignu, da potpuno sazreju i da formiraju plodove. Tako da, eto, tikve su zaista dobro rješenje za sadnju nakon krompira. Kad smo kod ideja, bez pisanja kombinacija, nakon krompira možete ponovo da posadite krompir i to vrlo zanimljivo. Možete samo da ostavite onaj sitniji krompir i kada ostavite taj
taj krompir, redovno zalivate, dodate odozgo seno. Krompir će naravno da klija, taj vaš mlad krompir će klijati, njemu je potrebno malo više vremena da klija, ali daje odlične rezultate. Podsjećam vas da smo usred juna i da taj krompir ima zaista puno vremena i da klija i da plodonosi. I 6. skica, vidjet ćete kako to izgleda na terenu. Cvekla, mladi luk, grašak, mrkva, niska boranija, pri čemu ja imam grašak, mrkvu i mladi luk, treba tek da ubacim cveklu i nisku boraniju, ali ovde je u pitanju grašak šećerac i svima preporučujem uzgoj šećerca zato što šećerac podnosi odlično i jako visoke temperature. To je taj perma model, ispred je mrkva koju uveliko berem, dakle to je mrkva koja je prva dospela za berbu i u prazan prostor ubacujem sjeme niske boranije ovih dana. Ovo je taj šećerac, u pitanju je rondo, izuzetno obilno rađa i ne morate ga brati kao mahuna, možete da ostavite da formira zrno, zato što šećerac ima jako kvalitetno zrno, možda čak i najukusnije i najbolje i kao što sam rekla, prednost je što njemu ne smeta uopšte nikakva visoka temperatura, odlično plodonosi, naravno mora se zalivati obilno. I iza je luk, ovo je luk koji sam uzgojila iz semena, kasnije dospeva od ostalih, vidite kako se dobro razvija. Dakle, to je moje seme crnog luka i eto, zelen je skroz, ali kažem, on kasni i kasnije će dospeti za berbu. Dakle, ovde ide ispred luka cvekla, vi ćete ubaciti lučice, luk za mladu berbu i samo ćete na ovom prostoru da ubacite cveklu, može direktna setva, a može iz majskog rasadnika. I to je sve za današnju epizodu. Nadam se da vam je bila korisna. Potrudila sam se da vam prikažem na licu mesta kako nešto izgleda. Nekako ove skice budu suvoparne i ljudi ne mogu vizualno da zamisle kako to izgleda, a onda misli kada vidite na licu mesta da će vam biti primamljivo da ih postavite. Nadam se da su vas ove gredice zavele. Posebno vas koji još uvek niste postavili baštu, možete u junu da postavite baštu, sve se ovo još uvek može posejati i onda se svi radujemo vašim plodovima. Svemu ovome ću pisati u nedeljniku. Podsećam vas da smo promenili termin slanja nedeljnika sa ponedeljka na četvrtak u 10 časova. Nedeljnik je potpuno besplatan. Dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu, a kako još uvek ne dobijete, link za prijavu nalazi se u komentaru ispod ove epizode. Pozdravljam vas do naredne epizode.